Kako nezvanično saznajemo, u krugu železničke stanice pronađena su tela izmasakriranog psa i mačke. Međutim, radnici železnice nisu nam potvrdili te navode. Osim njih, ovde smo i zatekli par migranata koji već par dana ne borave na stanici, što ne znamo da li je uslovljeno našom intervencijom ili imaju neke druge razloge. Oni su, inače, po rečima radnika, stalni stanovnici na ovoj železničkoj stanici. Za UEKO televiziju, Nina Milanković.